O gospodine predraže, dobar dan, dobro nam došli, hvala što ste izdvojili vreme za nas. Dobar dan. Uvek čujemo kad ima nešto zanimljivo, a ovo delo je baš, baš zanimljivo. O čemu ste radili? Ja se nadam da je, ako je toliko zanimljivo koliko tebi i meni, našim slušalcima, onda će to da bude ovako velika vest. Radi se o tome da upravo evo dok mi pričamo, to znači sada se izvodi velika vojna vežba u Albaniji, velika NATO vojna vežba. I o toj vojnoj vežbi ja sam se potrudio, a ti si mi skrenuo pažnju, ja je ne bi ni primetio, pravo da ti kažem, a i to pokazuje da je ona ovde u našoj domaćoj štampi prikazana vrlo malo u nekim manjim vestima, da je stvarno neki pasionirani pratilac tih vesti je mogao da nađe. Znači nije bilo ni u jednom nekom TV dnevniku niti na naslovnim stranama, ali ruku na srce, ako bi čovjek otišao neki pretraživač, mogao bi da nađe da je tu N1 ili Blic objavio, i to vrlo kratko u dve, tri rečenice, da se vojna vežba NATO pakta odigrava u Albaniji sad, trenutno dok mi pričamo. I onda sam ja otišao na sada ove, da kažem, web sajtove strane i da tamo vidim kakva je to vežba, da li je to neka manja i da i nije ni bitna, nego neka propaganda ili je ozbiljna. I onda sam to našao tamo na mnogo više mesta nego kod nas. I onda sam odlučio, evo sada, da prevedem, ja se izvinjavam pošto direktno prevodim sa engleskog, pa malo možda zastanem negde, ali sam našao, da kažem ovako, najeminentniji, kako bi rekao, izvor, a to je web sajt američkog ministarstva odbrane, znači US Department of Defense, to je njihov sajt, ima čak i lepu sliku Pentagona u ćošku. Znači sada ću ja da pročitam šta američka vojska na svom zvaničnom web sajtu govori o toj vežbi. I oni kažu da se, evo sad ću da ja to na brzinu pročitam, pa ću da kažem ono što ja mislim na kraju da je najvažnije, to ću namerno sada u početku da preskočim. Oni kažu da je vežba već počela i to je vežba koju oni nazivaju Odbrana Evrope 2021. I znači zemlja domaćin je Albanija i na početku vežbe i predsjednik Albanije i ministar i ambasador američki, svi su oni bili tu da uveličaju to otvaranje vežbe. I sada ovi naglašavaju da je to vežba jedna najveća u istoriji koja je napravljena u Evropi, čak u celoj Evropi, ne samo u ovom delu, i to je najveća od Drugog svjetskog rata vežba gdje je najveći broj angažovan opreme i vojnika iz Amerike. Znači oni su došli preko Atlantika ovamo, jer prethodne vežbe kad su se pravile, obično ovi Amerikanci koji su već tu u svojim bazama, ja ne znam da ih sve imaju najviše u Nemačkoj ili tako i zapadnoj Evropi, oni su tu učestvili u vežbi. Ovog puta se naglašava da je prvi put, znači, veliki broj vojnika angažovan i opreme da dođe iz Amerike, znači s one druge strane okeana. I ovi sad pišu ovde da je tu značajno da po prvi put su pokazali i to kako bi se oprema prebacivala sa velikih brodova na manje brodove, pa onda na teren, kako bi rekao. I eto, znači, tamo sekretar koji je izdao, sad bio na nekoj konferenciji za štampu, je rekao, znači, da je ovo najveća logistička vežba NATO pakta u Evropi posle Drugog svjetskog rata, da je angažovano više od 28.000 američkih vojnika i još NATO vojnika iz 26 zemalja. I kažu u sljedećih, ovo sad čitam direktno, kako bi rekao, u sljedeće dve nedelje vežbe bit će i vojnici iz, sad ja pročitam samo što su oni nabrojali, znači iz Bugarske, Hrvatske, Estonije,
Grčke, Mađarske i Rumunije. To su oni tako naglasili. I zanimljivo je sada na nekom drugom web sajtu, ne na ovom američkom, se i Haradinaj, znači sa Kosova, pohvalio da je on veoma srećan i to, da je to veliki dan za Kosovo, zato što će i jedna ne znam, tamo grupa kosovskih oružanih snaga da se nekako priključi toj vežbi. Znači, vežba je ogromnih razmera, neviđenih do sada, i sada ako računamo da će ona biti i u zemljama delom oko nas, znači u Grčka, Rumunija, Bugarska, Mađarska, Hrvatska, znači da smo mi potpuno okupirani tom vežbom i tim ogromnim brojem vojnika, a da to niko pojma nema. Evo, ja sam jutros, na primjer, gledao više kanala i veći broj televizija, pročitao novine, mi sad živimo ovde, a ne znamo da ogromna vojna sila ovde na našim terenima pravi te vežbe. E sada što je meni zanimljivo, ja sam samo se setio da su Amerikanci pravili neku vojnu vežbu, ajde ne mogu da budem precizan, pre jedno godinu, dve dana negde u Baltiku, kad su doveli, ja mislim, tri broda i prišli tamo Rusima. I tu je bila velika gužva, Rusi su se bunili, ovi su rekli kao da oni imaju pravo, pa nemoj da priđeš, pa ja ću da priđem, drž daj, ne daj. I bila je onako gužva svuda po novinama, ali su ovi održali tih dve nedelje vežbe i vratili se. I onda smo posle toga mogli da zaključimo da je ta vežba u stvari tamo bila više kao neka Hollywood vežba, razumeš, da oni pokažu Rusima da mogu tu da dođu, opet Rusi da pokažu njima da i tu ne mogu ništa da uradi, jer pazi, kad pomisliš malo, bila je tu isto velika vežba kao, ja mislim da je bilo nekih 10.000 vojnika u Poljskoj, i onda kad malo bolje razmisliš šta ti 10.000 vojnika u Poljskoj možda nešto urade, ovi Rusi mogu za 3 minuta onu pola Poljske da zapale, znači čisto je to neka propaganda. I onda sam ja pomislio u prvom momentu da li je i ova vežba koja se odigrava u Albaniji isto tako neka, kako bi rekao, propagandno neka dimna zavesa da nas ovde plaši ili tako dalje, ili neko da izviniš neko malo više zezanje. Ali samo da ovde da ne zaboravim da nadodam da u ovoj američkoj na toj sajtu američke vojske oni kažu da je Albanija od 2009. član NATO, da je Albanija ključni saveznik, ključni saveznik Sjedinjenih Američkih Država u tom delu Evrope i da je jako značajna za odbranu zapadne Evrope i crnomorskog tog kraja. Znači, Albanija je jako bitno, jako su oni dočekani i sve toga. E šta sam ja ostavio za finale ovog mog pričanja? A to je da, znači, ovi sada nabrajaju, znači ovo čitam sada, ponavljam sa sajta US Department of Defense ili, kako bi rekao, tako Ministarstvo odbrane Sjedinjenih Američkih Država. I sada ovde oni navode koji će generali da budu tamo prisutni da to vode. Tamo će da budu četiri generala sa četiri zvezdice. A ja sam opet pogledao da ovako ispadne pismen pred našim slušalcima, znači oni generala sa pet zvezdica nemaju. Znači ovo četiri zvezdice su i maksimalni generali, oni su imali u prošlosti neke generale sa pet zvezdica i zadnji je penzionisan 81. Znači to pet zvezdica obično daju nekom generalu kad ode već u penziju, ako je napravio neke velike uspehe, oni mu to nakače kao više neku priznanje. Znači ovde dolaze četiri najveća generala sa najvećim zvezdicama. I evo da ih navodim koji su. Znači, dolazi komandant američkih evropskih snaga, general Todd Walters. Pa onda dolazi komandant
američkih ovih, kako se kaže, što lete ovaj avijacije za Evropu i Afriku, general sa 4 zvezdice Jeffrey Harrigan. I dolazi američki znači komandant za Evropu i Afriku, commanding general, znači ovaj koji sa 4 opet zvezdice general Christopher Cavoli se valjda čita, i onda im dolazi još kao četvrti iz Pentagona da ih valjda kontroliše i da tu bude sekretar vojske iz Pentagona John F. Kirby. Znači, kad vidiš ovo koga su oni doveli tu, doveli su, da izviniš, upotrebim taj neki sportski izraz, oni su doveli prvi tim. Vrh vrhova koji imaju, znači 4 generala sa 4 zvezdice, najjaču ekipu koju su imali, oni su doveli na najveću vežbu od Drugog svjetskog rata koju su napravili. I prvi put, da ponovim, sa neverovatnom količinom opreme koja se iz Amerike, znači, prebačuje preko Atlantika, pa onda do manjih brodova, pa onda do luke u Braču. Usput, ovdje je pomenuto da 8 nekih tamo kasarni, ne znam kako ih zovu, mesta na Albaniji, će da budu angažovane samo u Albaniji za tu vežbu. Znači ovdje, znači iz izveštaja, ne znam nekih tajnih ili sakrivenih, nego sa zvaničnog tog sajta američke vojske, možemo vrlo lako da zaključimo da je ovo u ovoj godini 2021. sigurno najveća vojna vežba koju je NATO napravio u svetu, a što se i najveća vojna vežba koju su napravili od Drugog svjetskog rata. I to je sve oko zemlje Srbije. Ti si mi rekao, ja to nisam primetio, ali ti si mi već rekao kad smo pričali ranije, da su Rusi, naravno kako to uvijek biva kad se prave te vojne vežbe, napravili zahtev da se ta vežba odloži i da nema nikakvih razloga da se ona tu i pravi. Međutim, naravno, ovi su to odbili i nastavili da tu vežbu prave, a sa naše strane, ja moram da priznam da nigde ni na jednom mestu nisam primetio ni jedan komentar ili iz vojske ili iz vrha države ili iz ministarstava ovu vežbu koja je tu nama ispred nas, oko nas, niko ne pominje. I s druge strane, ono što si mi ti pomenuo, eto da te pohvalim, je ta opet meni enigma na koju ja ne znam odgovor. A zašto se to ne objavljuje nigde? Jer ipak realno, budimo realni, ako imamo novine, televizije koje prate te vesti, ovo bi trebalo da bude glavna vest na svim TV kanalima, svuda, čoveče, 100.000 do zuba naoružanih vojnika je oko nas i ogromna količina vojne opreme je istoverena u nama susjednoj državi. Tako, a o tome ni reči. Zašto o tome nema ni reči, to je nama vrlo jasno, zato što je neko naredio da se o tome ne priča. I zato se to onako nije pomenuto, ali je, da upotrebim taj sad izraz koji se koristi, to potpuno pošlo ispod radara. I ja sam malo razmišljao, ovo sada ja s ovim mogu da završim, ono da ne lupetam, znači ovo su sve činjenice, apsolutno činjenice, preveo sam šta je bilo, šta se našlo na ta 2-3 web sajta. Znači, pazi, i Harabinaj uključen, dobro, on je simbolično uključen, pretpostavljam sa nekih 10 vojnika tamo negde u nekom ćošku, ali bez obzira, tu je on da se hvali time. I onda se pomislimo mi, a sada, to je znači što se tiče svih tih činjenica. E sad možemo da diskutujemo, ja tu ne bi mnogo diskutovao, jer stvarno tu treba da dođe neki, ti znaš, imao si intervjue sa ovim vojnim stručnjacima koji to znaju, ali je vrlo zanimljivo po meni, koliko ja pratim,
Na primjer, Rusija jeste da ima uvek problema sa onim državama tamo, Estonija, Litvanija, sa onim baltičkim državama, jer se oni ne vole manje više. Opet ima i to tradicionalno neko neprijateljstvo s Poljskom, pa i s njima se nešto preganja, možda malo i sa Češkom, ali ako ti gledaš ruski odnosi sa Bugarskom, sa Hrvatskom, sa, uzmimo na primjer čak Rumunijom i Mađarskom, oni su uvek bili tradicionalno dobri i nikad tu nije bilo čak ni nekih najmanjih varnica, pazi. I kad su Rumuni i Bugari i čak Hrvati ušli u NATO pakt, nije tu ni malo Rusija reagovala burno. Čak ti znaš da su Rusi mnogo bliži prijatelji tradicionalno sa Bugarima nego s nama. Pazi, ovo što kod nas postoji neko rusofilstvo, na primjer čak i kod mene lično, to rusofilstvo je, na primjer, mene to iznenadilo kad sam saznao, mnogo, mnogo razvijeno u Bugarskoj. Imaj ti na umu da kroz celu istoriju Rusija je podržavala tu i rusku i bugarsku carevenu, čak i na našu štetu, ako ćemo tačno. Drugo, ruski odnosi sa Hrvatskom, znaš i sam, su izuzetno dobri. Njihove obaveštene službe i od Staljinovih vremena do danas su potpuno bliske, pa i ova Kolinda kad je bila kod Putina u posetu, mnogo je bolje dočekana nego Vučić sa većim To naravno, to je, ali hoću da kažem, pazi, ako sve to gledaš, pazi, realno nikada Rusija nije pokazivala apsolutno ni najmanju neku tenziju da sad nek pravi neku intervenciju. Možda su malo zezali ove tamo Estoniju, jer tamo ima dosta ruskog stanovništva, možda su palili malo Poljake tamo, ali ovamo ka nama, ka Balkanu, tu nikada, pazi, nikada Rusija, ja ne mogu da se setim da je najmanje onako između redova neku pretnju napravila. Pa se onda pitamo, a zašto onda Amerikanci da prave toliku vežbu i toliku opremu za neku opasnost koja stvarno, realno ne postoji. E sad, tu bi ja dodao još jedno dva sitna momenta. Prvi je, zanimljivo je da je vežba počela i traje taman koliko je trajala i agresija NATO-a na Srbiju. To je zanimljivo. Nisi spomenuo da učestvuju i braće Crnogorci u toj vežbi. Pa dobro, ja sam čitao sa ovog sajta, oni su pomenuli samo 5 država od 26. Znači, da, bukvalno svi osim Srbije učestvuju. I ono što je još zanimljivije, druga tačka, to je nekako, meni to podsjeća kao simulacija 99. godine i pokušaja popravnog ispita, jer objektivno ne mogu da zaborave da su dobili po nosu i da su poniženi na 50-godišnjicu, jel? Sad im je 70 i koliko godina, možda se spremaju za popravni ispit. Pravo pitanje je, a to smo mi razmatrali, naravno nikad nećemo u ovom trenutku saznati zašto se to dešava oko nas, jel? Zašto je to, pa što ti kažeš, sakriveno, ne, postoje informacije, naravno, ali jednostavno niko se ne uzbuđuje pretjerano što svi oko nas nešto se zeskaju oružjima, samo mi glumimo budale. Mi se bavimo da ćeš dobiti 3000 ili 5000, kada je to najbitnija stvar u životu. Ono što je interesantno, došli smo do toga da su dva moguće motiva. Jedna je pritisak na predsjednika Vučića da definitivno im se žuri da se to potpiše i da ne bi bilo, da te ne bi ispriskali kao bubu, ima da potpisuješ, jer tu smo, možemo da te natiramo, s obzirom da ti imaš kako ozbiljnije vatrogasno društvo u ovom trenutku u odnosu na onu silu s kojom smo raspolagali 99. godine. A druga je, boga mi, ništa manje logična i ništa manje zabrinjavajuća, to je priča oko ovog famoznog litijuma, jadarita, i svih tih igranki koje mi predajemo, koliko vidimo, Kinezima ovde da se bave rudama, da dominiraju u celoj toj priči, a to Americi ne bi moglo da odgovara. S obzirom da se predviđa da ćemo mi držati koliko, 10 ili 15% ukupne svjetske proizvodnje svega, a da se planira u budućnosti, ili tako takozvana ta zelena tehnologija. Tako da bi mogla ovo da bude neka vrsta, da tako kažemo,
nediplomatskog uveravanja da bi trebalo da se predsjednik Vučić i ta ekipa okrene od Kine i da skrene u bratski zagrljaj Sjedinjenih Američkih Država. Ja se s tobom slažem, a možda nismo u pravu. Pazi, ja sam mislio to da kažem. Ne, znaš zašto, možda postoji neko drugo rješenje, ali meni liči na ovo što ti kažeš, da oni hoće da kažu, slušaj, mi ovdje opreme možemo da doteramo koliko god hoćemo, možemo sve okolne zemlje da angažujemo, imamo toliku snagu da možemo da vas zgazimo za dva dana. I radili 99. Ne, možda za dva dana, ali ti imaj na umu da su oni kada je bila prošla njihova akcija Milosrdnog anđela, da su oni planirali, jel tako beš, oni su planirali za nedjelju dana tako nešto da završe po njihovim planovima, pa su onda to preterali za pet puta u dužini. I što ti kažeš, možda oni hoće ovom vežbom da kažu, e sad sljedeći put kad budemo napali, em ste vi loši, em smo mi shvatili da treba mnogo ozbiljnije da se pripremimo nego prošli put, pa ovog puta će vam biti gore pet puta i zato je najbolje da prvo date Kosovu nezavisnost, a posle toga da date Rio Tintu koje, pazi, ovdje se vidim prave neke demonstracije čak i ispred australijske ambasade, a pošto ja imam i australijsko državljanstvo, nije da se bunim, ali ja sam bio u Australiji i predsjednik Australijsko-srpske privredne komore. I znam na jednom sastanku da se postavilo pitanje, pošto je Australija poznata kao rudarska zemlja, živi od toga, ima tu dosta tih rudarskih kompanija, pa je jedan tamo od nas pitao da li bi možda Rio Tinto, to bilo pre na primjer 20 godina, da li bi Rio Tinto mogao da dođe da kao da pomogne našu privredu da tamo nešto kopa, to i u to vreme. I onda je odgovor onog predsjednika australijske komore bio, kaže, znaš šta, sa tim Rio Tintom i sa njihovim poslovima, to, kaže, tamo radi London i tamo rade oni, kaže, to Australija samo kao navodi se kao da je neki vlasnik, to je znači jedna multinacionalna kompanija, kakva Australija beda, to je multinacionalna američko, verovatno ko zna koje su tu umešane sve pare i čije. To su sve prijatelji, ali pazite ovo što ovi, slušao sam na televiziji, ovi koji su, da kažem, protivnici Rio Tinta, pazi, zanimljivo je da su australijske novine, pazi, australijske novine puni tekstova protiv Rio Tinta. Puni tekstova, pazi, ove novine, obične australijske koje ja čitam, neki Herald Sun ili ne znam koji, oni, na primjer, napadaju Rio Tinto da on uništava tamo, u Australiji su pravili nešto, srušili, ne mogu setiti, neku pećinu da su bili aboriđani, a oni naročito, pazite, je čuveno bilo, ja to ne pratim, ali znam da su najveće incidente imali kad su Papua Novu Gvineju, znači ostrovo tamo negde, tamo su oni, ne znam, pazi, prvo su pobili neke tamo domoroce koji su živjeli na tom mestu, pa su se bunili, njih su pobili, jednostavno pobili, a onda to je tužno da pogledaš, da vidiš ti šta je tamo napravljeno. Ta Papua Nova Gvineja je poznata, pazi, po tome da su posle Amazona jedino mesto na svetu da još žive divljaci. Pazi, imaš dva mesta, to su ti Amazon i Papua Nova Gvineja. Znači, to je netaknuta priroda, džungla totalna, ona divljina koja nigde ne postoji. Divljaka ima njih ovdje u okolini, nije baš nema. Ali sad da vidiš posle rudnika na šta to liči,
pazi, našta šta su oni tu džunglu i tu prirodu napravili, pa to je, pazi, kao tri bombe iz Hirošime da su bačene jedna pored druga. Pazi, tu više ničeg nema, nema šume, nema drveta, nema ničega, to je neka, kako bi rekao, kao neka razvaljena zemlja. Ne mogu da ti objasnim. Što ne znači, pazi, ajde da ne preterujemo, možda to ne bi bilo ovde isto, možda bi bilo drugačije, ali bilo je, ako si pratio pre neki dan, ne znam kako se nazvali, konferencija u gore u Akademiji nauka, pored one piramide, baš ovako lepo na televiziji prikazuju piramidu, pa onda da je tu bila ta sednica gde je naša ministarka isto imala da kaže šta hoće Zorana, i ona je rekla da mi ne možemo tek tako da se odreknemo tog bogatstva koje je ispod naše zemlje, nismo mi neki divljaci pa kao da to ostavimo, mi moramo to da iskoristimo za naše budućne, za naše generacije i tako dalje. Znači, Nešo, nemoj da pomisliš da svi misle ovako ko nas dvojica, nego i oni... Što nismo zapravo... Da smo mi divljaci, jer ovde evidentno čak jedan kaže šta je sad plan, sad je plan da mi sve te ljude iz tih krajeva, pazi, to se sad odnosi na Šumadiju, vidimo ovi tamo gde su u Trenovi protestovali, u Pranjanima, tamo gde je rođeni Miloš Obrenović, pa da je ovde plan države, da na svim tim mestima da ima tog litijuma, da taj narod polako... Pa ne samo Šume, nego još to je čega, pa oni cijelu Srbiju hoće da preoru, to ste nije sporno, to je... Da, i onda šta će to, onda ćemo u jednom momentu da imamo Beograd s jedno 3 miliona stanovnika, od kojih će... 4 ili 5 miliona, to jeste, zato se ovo izida i gradi... A ovo sve ostalo će da bude preorano, jebiga, razumeš? Zato se i dele ove takozvane pare, da se narod navikne, će njima država da daje neke pare, bez obzira što je to jad i beda. Što ti uzmu 10 i 100 puta više i ponizete toliko da ne 30 evra, nego 30.000 da nam daju svakome, ne bi opravo onaj užas i sramotu koju nam priređuju svaki dan. Da ste pomenuli Papuu Novu Gvineju, vidi, naša ministarka je potpuno u pravu. Papua Nova Gvineja, posle intervencije Rio Tinta, ona je sada bogatija nego Švajcarska. Pa dobro, vrlo. Znaš, mi moramo, pazi, da moramo da iskoristimo tu priliku koju nam nude da dobijemo 5 miliona dolara, a da prodamo sve što imamo, znaš, što vredi. Ovo što povezuje sada ovu priču koju smo krenuli sa NATO paktom, pazi, meni je vrlo zanimljivo kad je trebao da se napadne Irak. Onda je bilo mnogo priče zašto se napada Irak, pa onda, znaš, ono kao ovaj ubija Kurde otrovima, pa ne znam, on je pravi otrove, pa ne znam, ljudska prava ne poštuje i tako dalje. I onda su ovi pametni ljudi, i njih ima, ali nema ko da ih sluša, citirali čuvenu misao Henrya Kissingera, koji je rekao: nafta je previše vredna da bi je prepustili Arapima. I to je poenta svega, pazi, to je bio rat za naftu. Nafta je previše vredan da bi ga prepustili nekim tamo divljim Srbima, je li to poenta reče? To ja mislim, pazi, da oni su shvatili da to litijum ima toliko i da oni ne mogu tu da čekaju da se sada neke budale bune, pa hoće, neće, nego jednostavno to treba da se kopa. Pazi, na ovoj, ja sam gledao isečak sa ove debate u Akademiji nauka, gde ova jedna gospođa, ja mislim da ona sad predstavlja Rio Tinto, ona je objasnila da za ovako otprilike je rekla, izvini Omanić, ovako je lepo ona rekla, evo dok ja pričam ovih 20 minuta u svetu se proizvelo na primer 2000 električnih automobila. A kaže, za 5 godina, to ona kaže, svaki četvrti automobil u svetu biće električni. I onda ona kaže, eto, vidite koji je značaj ovog litijuma,
E sada i tu je ona završila, ali verovatno da je bila malo grublja ko ja i ti, onda bi rekla svima tamo, nemoj da jedete govna, nego oterajte ovaj narod s ovih njiva, oterajte ih gde god hoćete, a nama dajte da ovo raskopavamo, a mi ćemo vama malo da damo para. I to meni, izvini, ovo moram da kažem na kraju, da to meni jako liči, to je neko pametniji od mene se setio, kada su Španci osvajali Južnu Ameriku, da su onda oni prvi koji su došli videli ove Indijance koji nose zlato i onda su im davali ove ogledalca, razumeš, i ove narukvice i tako dalje, a ovi im davali zlato. I oni su lepo, kažu, iz Španije natovari tu bižuteriju i odande povuče zlato. Ali pazi, što je neko jako se lepo setio i ovi Indijanci koji su kupovali tu bižuteriju i oni su, pazi, pravili biznis jer su sad onoj svojoj bedi tu bižuteriju prodavali za neku verovatno ogromne vrednosti. Što znači da ovi što dolaze isto to rade, oni će da pokupe ovu lovu, ovo blago, ovo zlato, a uspeće tako što će Vučiću i Bad i ovim ostalima i Zorani da daju ogledalca, jebi ga, razumeš, po par miliona da budu zadovoljni, a nas da unište, a sebi debelo da džepove napune. I mi smo, ja po meni tu pravim totalnu tu paralelu, mi smo oni amazonski divljaci, a ovi su ovi kako su se zvali, ovi španski konkvistadori, ovi španski osvajači koji nam donose ogledalca da bi od nas uzeli zlato. Ba dobro, nisam ja ubeđen, ogledalca će da dobiju ovi što se prodaju za 3.000 i 5.000. Oni će dobiju ogledalca. Jer oni nisu bolje, ne, oni nisu bolje ni zaslužili i oni samo pokazuju na kom su mi zapravo stepenu ekonomskog razvoja ako smo spremni da uradimo sve i svašta za 3.000 ili 5.000 dinara. To da završim ovaj razgovor time što bi se ja vratio na onaj početak i da kažem da ova četiri američka generala sa četiri zvezdice sa najvećim položajima koji postoji imaju, da oni ne bi došli u Drači, Albaniju, da im Duka vidi put i da vidi ove albanske tamo političare i da se s njima slikaju. Ja sam u to siguran da im to nije bila namera, niti bi zato dolazili. Previše su oni ozbiljni i profesionalni da izigravaju neke pajace s kojima će medija da pravi ne znam šta, neku propagandu. Znači oni su došli tu iz vrlo ozbiljnih razloga da stvarno, pazi, a ne iz nekog da kažem propagande, da stvarno tu naprave te baze, da naprave te sve vojne postaje i da provere prilikom neke sledeće operacije. U stvari što ti kažeš, oni prave vežbu da bi bili uspešniji nego prošli put kad su omanuli. Tako to izgleda. Ali još jedan samo sitan detalj, vrlo bitan. Definitivno, eto, dajem sebi za pravo da, iako se ne bavim analitikom, ali mi zaista deluje kao vrsta pritiska na predsjednika da se potpiše, da se definitivno stavi taj potpis koji on stalno izvrdava, na priznavanje Kosova i odricanje Republike Srbije od svoje teritorije, srca svoje teritorije, jer evo zašto ja još mislim da je možda ovo seti se da je pred početak koje vežbe i svega toga imali smo nemačkog ministra spoljnih poslova koji je došao i onako arogantno stilu kako to Švabe umeju, jel? Kad rekao da jednostavno nema evropskog puta, nema bilo kakvog puta Srbije bilo gde osim u propast ako se ne odrekne Kosova. I malo posle toga imamo, znači, ovu igranku dole sa svim zemljama iz okruženja i NATO paktom koji jednostavno trenira na istim onim mestima i iste one puteve gde su trenirali 96. 7. 8. godine spremajući se, znači, za NATO agresiju 99. Tako da, više koincidencija za moj ukus. Ne, ali samo bi dodao na ovo tvoje, pazi, izvini, potpuno se slažem s tobom, ali imaj na umu da se nama, ako pratiš sada, a pratiš tu politiku, nama se do sada dešavalo
tri, četiri, pet puta da se javi neki poslanik, poslanik iz nemačkog parlamenta i da kaže da Srbija ne može da uđe u Evropu dok ne prizna Kosovo. I moram da kažem da su i ovi naši dobro i reagovali, jer pazi, tamo ima 200 poslanika, 30 partija i sad jedan od tih poslanika može priča šta hoće i može njemu da pade na pamet i to da priča, znači jedan od poslanika ne znači nešto. Ali ovo je prvi put, pazi, ovo je prvi put od briselskog sporazuma da jedan zvaničnik nemački to ministar spoljnih poslova, znači član vlade, a ne neki poslanik tamo ne znam koje partije, parlamente. Najvažnije mesto vlade. Najvažnije je da je direktno u Beogradu rekao da Srbija ne može da uđe u Evropu ako ne prizna Kosovo. A opet, pazi, ta je vest prošla daleko, daleko ispod toga da se ceca vaksinisala na sajmu u beloj haljini, što je daleko, daleko manje primećeno. Pa dobro, svako se svojim jadom bavi, znaš, narodu je sad u ovom trenutku da se reši te bede i da se kultališe da mogu da putuju po svetu, evo dobijamo i pare od vlade, donacije, vidi za 30 evra može da se ode i da se bude, kako se zove, pa ceo jedan dan na moru, možda i dva, vidi može i tri ako se odrekneš nekih stvari, što nije, vidi, nije malo, dva puta 30, to ti je 60, što bi rekli olala, tako da svako ima svoje prioritete, znaš, i onda normalno, neko će se baviti cecom, neko će se baviti jecom, neko mecom, a neko, kako se zove, će se baviti onim što nam se sprema očigledno i ozbiljnim pretnjama, a to je nešto što bi bilo lepo kad bi moglo nekako da se izbjegne, ali plašim se da kao i 99. godine bit će nam nametnuto i da nećemo moći da ga izbjegnemo. Je, nešto, evo ja da obećam tvojim slušalcima i gledalcima da ću ponovo da odemo, možemo i zajedno naravno, kao i uvek da odem na ovaj američki site US Military, znači njihov zvanični, kad im se završi vežba, što je, ja mislim, 20. juna, pa da onda vidimo, morat će oni obično naprave neki izveštaj kako je vežba prošla, u čemu su uspeli, kao koje su zadatke ostvarili, držaj, ne daj, pa bi možda, znaš, iz tog zaključka opet mogli da donesemo neke i mi zaključke, ali pazi, opet je zanimljivo da nam dolaze, pazi, čak iz Estonije ili ne znam odakle vojnici, znači iz cele Evrope dolaze kod nas. Cela Evropa, ajde da su pokupili ove... Da je ovo turistički potencijal Republike Srbije, NATO agresija. Prestojeća NATO agresija bi mogla da bude. Pa ne znam zašto, ja verujem, to se dešava uvek, ja verujem da su prostitutke u Albaniji ovih sledećih par nedelja došle sa svih strana, možda iz celog južnog dela Evrope, u Drač. Ja se dobro sećam da je jednom u Dubrovnik stao neki brod ove flote američke, pa da su sve kurve tamo iz Bosne, Hrvatske, Srbije, Crne Gore navalile u Dubrovnik da se nešto malo i zaradi. Tako da ja verujem da će i albanske, sada kažem, to je sad najnovi izraz, seksualne radnice da naprave lep prihod za ove tri nedelje. Pa znači ima koristi, neko će ipak i korist da izvuče od ove vežbe. Znači, ako sam dobro razumeo, nama će manjkati ovih dana i manjkaj nam ovih seksualnih radnica, zato što su otišle na privremeni rad u Albaniju. Pa to je još kad bi mogli da nam kad se budu vraćale da potrebuju malo paradajza, pa eto nama miline, vidi. Možda je to ta bolja budućnost i taj mali Schengen, gde ćemo mi seksualne radnice da prebacujemo s jedne na drugu stranu granice. Tako da nikad se ne zna, vidi, to je možda razvojna perspektiva Srbije. Čini mi se da sve više i više imamo što dobrovoljnih, što prisilnih tih seksualnih radnica. Tako da, valjda je to cilj naše vlade, da se vratimo onoj
onaj, kako se kaže, onaj najstarijim zanatima na svetu i tako dalje, da. Pa dobro, ne samo to, ja ne znam, bilo je čak, ajde, ili tužno, ili žalosno, ili smešno, ja ne znam kako da ti kažem, bila je tu ovaj objavljena jedan onaj klip kada je ministar Vulin bio u posjeti Jovanici, ako se sećaš. A, ovo, Mario, super Mario. Da, da, i kad je Sečko tamo, šta je, kao kopo nešto, pa je posle njegova izjava bila, evo, ova Jovanica pokazuje najbolje kako mi mlade možemo da zadržimo i koje su naše, kaže, i koje su naše perspektive i tako dalje. Znači, imamo mi tu, ovaj, vidiš, lepih perspektive. Jovanica je bila eksportno preduzeće, to mora da se prizna, oni su zaista... Ali vidiš, i tu ima i ovi, i tu su potrošači ove sve trupe i oni, i tu se duva naveliko kod ovih Amerikanaca. Dobre, tako da... ja mislim da oni već dole imaju tamo svoje tradicionalne prijatelje i braću koje ove, njih nadveli se time, tako da tu mi ne možemo, na to tržište teško da možemo. Ali ja moram nešto drugo da te pitam. Ti si napisao jedan zaista interesantan i onako podosta kritičan članak vezano za ovaj... uskršnji ustanak što smo imali pre neki dan ovde u Beogradu. Zašto tako oštro, mislim? Pa znaš šta, evo sad ću da ti kažem, ja sam oštar bio isključivo, kako bi rekao, ono što ja smatram da je cela ta organizacija potpuno pobacila, ali to je isključivo u tom tehničko-pripremnom delu. Znači, kako se, evo da ti kažem primer, ja sam u Melbourneu radio, to je isto što i ovi, pravio sam demonstracije srpske ispred američkog konzulata. I vrlo slična situacija, znači mi treba da se okupimo i da to pustimo ovaj, u medije i da okupimo što više ljudi tamo da dođu pred američki konzulat da podržavamo, ja mislim, tad Karadžića i Mladića, ja mislim sve jedno. Pazi, nama je na sastanku, kad smo radnom sastanku, pazi, na radnom sastanku kad smo se dogovarali kako to da uradimo, bilo 150 ljudi. Ovdje je na onoj konferenciji za štampu gdje smo mi bili, bilo sve 20 ljudi, brat bratu sa njima tamo i sa nekim nama koji smo došli to da uradimo. S druge strane, mi smo imali jednu Srpkinju među nama koja je bila savjetnik ministra za poljoprivredu, radila u Kamberi, ali bila naša Srpkinja, pomagala nam. I ona je bila, kako bi rekao, specijalista, majstor nad majstorima za pisanje tih pisama. Kad pišeš pismo predsjedniku, ne znam, ministru ili ne znam, institucijama, to je žena, kako bi rekao, usavršila. I onda mi njoj damo taj materijal i ona sada nama vrati ta pisma. Mi kad pogledamo pisma, mi se onako zaledimo kako to izgleda. I sada ona je ta pisma poslala premijeru i imali smo posebno, to se zvalo press release, ne znam da li da ovdje postoji, znači ta ista, znači stravičan profesionalac je poslala i taj press release ovim svim novinama. I tu smo mi opet imali jednu ideju, jedan palo na pamet i to je bila dobra ideja, nije uspjela, ali napravila veliku gužu. Mi smo htjeli da kupimo u klanici bure krvi, 200 litara krvi i da prospemo ispred konzulata američkog. I oni su to saznali i zabranili nam, međutim naslovi u novinama, Srbi se spremaju da prospu krvi ispred konzulata. Znači ne možeš bolju reklamu da imaš. I svi su nam došli, pazi, ove stanice, jer je ova žena tako napisala taj proglas profesionalno, jer sad i onaj predsjednik, jer onaj premijer, on gleda kako je, koji je papir dobio. Ja kad sam čuo na onom sastanku kako je pod parolka, ja mislim se zove Suzana ili ne znam kako, kako su ovi organizatori napisali pisma koje su namenili predsjedniku, ne znam tamo, Dačiću ili ne znam kome, ambasadama. Ja sam to tamo napisao, to su pisma gdje učenik 7. razreda osnovne škole na to ne bi mogao da dobije dvojku, osim ako mu nije učiteljica tetka, razumiješ? To je napisano na jedan toliko ovaj neprofesionalan način i tu ti je
čuveno prvo pravilo kad pišeš tih predsjednicama ili nešto, da pismo bude što kraće, a uz to možeš da mu staviš ono pogledajte dodatak. Pazi, ako ti njemu pišeš predsjedniku 4 strane pismo, pazi, to niko nigde ne radi. I onda sam vidio na početku da je to jedan težak neprofesionalizam. Pazi, u Melbourneu ima 40.000 Srba po statistici. Nama je 4.000 došlo ispred konzulata, to je 10%. Ovdje je po mojoj procjeni došlo, na primjer ako je došlo 300 ljudi, to je nekih 0,2 od promila. Znači po mojoj ovako lakoj računici mi smo 1000 puta, pazi, 1000 puta veći broj ljudi pozvali nego što su ovi ovdje. To je bilo katastrofalno, pazi, ti praviš neke demonstracije, neki skup u Beogradu koji ima 2 miliona ljudi, dođe ti 300 ljudi, toliko je kod mene ovdje bilo u Kaleniću, imam kafanu Kalenić gdje je bašta otvorena i preko puta Coffee House gdje je bila bašta otvorena, e toliko je demonstranata bilo otprilike tamo. I to ja krivim, znači, izuzetno lošu organizaciju tog skupa, znači tehnički lošu organizaciju. I sećaš se mi tamo kad su bili, to je bilo izbunjenost i ko će da govori, šta će da govori, pa onda svih 5 njih na podijumu, pa pazi, tu se zna na tim demonstracijama, mi smo imali izabrane govornike. Tačno smo znali ko govori i već je bilo nagovešteno da bi trebalo idealno govor da bude između nekih 5 i 8 minuta. Jer onaj narod koji je došao, nema on koncentraciju sad tamo da sluša nekog pola sata ili ove kamere koje su došle, pazi, izveštaj koji ide na televizije između 2 i 3 minuta. Pazi, to tako ide, to su pravila medije. I mi smo tako, i onda su svi ti govornici, pazi, nama rekli svoje govore, pa mi smo zajedno dodavali ideju, mogu bi da ubećeš ovaj čovjek kaže nije sujetan, hvala Bogu, kaže da, hvala ti, pa doda, pa mu neko kaže daj nemoj to, bolje ovo, i mi smo to tako lepo pripremili. I vrhunac je svega toga da smo imali Jevrejina, pazi, Jevrejina, pravog Jevrejina koji je raspalio po ovim Amerikancima da ne veruješ, još je rekao ja sam čovjek koji je, kako je to rekao, staro vernik, kako se oni zovu, starozavetnik i raspalio, pazi, to je bila stvar, njega ubacimo, pazi, evo i on je tu sa nama i on je protiv ovih krvnika i to je bilo odlično, pojavili smo se na svim TV kanalima, pazi, značajnim, dobro, 2-3 minuta, ali opet ona naše srpske zastave, Karadžićeve slike i tako dalje. Ovi su se pokazali kao totalno nesposobni da naprave demonstracije, totalno, i ja sam tu bio razočaran. I onda kad smo ja i ti otišli sa tog sastanka, ja sam ti rekao ovima ne može da dođe preko 300 ljudi sutra da im je sirko kajmak. Pa čoveče, pogledaj ti za te demonstracije, ti si jedino na tvojoj dangi je moglo da se nađe skoro da je tamo i vrlo, vrlo malo na nekim drugim mjestima. Čak ni Srb Info koji je tu ipak popularan. Da budemo, sada ne budemo baš pošto... On ih je kasnije. Ti znaš, vrlo dobro mi se rađujemo, na Dangi je apsolutni imperativ istina. Nas druge stvari pretrane zanimaju, zato ljudi ne mogu da shvate neke stvari, deluju kontradiktorno i tako dalje. Zarad istine ne, Srbin Info je imao live, svi su, oni su jednostavno radili najavu na svim kanalima, nije sporno. Taj dan je Braćala imao prenos, kako se zove, onaj čovjek iz Vojvodine, on je prenosio, znači, tu konferenciju u live-u i mi smo to snimili. Tako da što s toga tiče, nije da smo jedini koji je bio tamo neposredno, ali to kažem, oni su imali... Ali malo je to za ozbiljne demonstracije. Predrže, to je priča, jednostavno, prvo, nekoncipirana priča, drugo, jako loše zamišljena, i treće, ona je i rađena sa namjerom da se ne uspe. I on prosto je to neko, ja verujem da je tamo bilo ljudi koji su želeli da uspe, da sve to uspe, i da je narod koji je to pratio i podržavao želeo da to uspe. Međutim,
Zaista slažem se, tehnički je to jako loše urađeno, prosto nedopustive neki gafovi koji prosto ne mogu i ne smeju, znači nikakva vređanja, nikakva ponižavanja, ljudi koji su došli, onda sat vremena stojimo na suncu, mislim šta to znači, to je blago iživljavanje, onda ona budalaština, ne znam, posle tri govornika traju sat vremena i onda imamo muzički intermeco, mislim, onda kad su videli da im ljudi odlaze, onda su se setili, ne, ne, kao nemojte da idete, kao bit će još. E onda je posle toga svako ko je hteo da se popne gore, popeo i tako dalje i tako dalje. Tako da ja ipak verujem da je to neko uradio, nećemo, zna se ko je, ali nije sad ni vreme ni mesto se u tome divani, ko je namerno izminirao celu priču. Zna se verovatno i koja organizacija je to uradila, ali kažem, ja hoću da i želim da verujem da je tu bilo učesnika koji su iskreno hteli nešto da urade i nekakve promene, sad što su dopustili da neko izmanipuliše i što su dopustili da se to tako izvede, dobro, to je njihova stvar, postojem. Ne, ja sam čak i da gledamo nešto, ajde, bar malo pozitivno i sa malo više svetla, a to je da i ovako, ajde da kažem, ipak neuspele demonstracije mogu da nas nauče da sledeći put bude uspešnije. Pa ono što se grešilo i da se ispravi, i ja mislim, pazi, ovo što, ako ja i ti, samo ne možeš, ako su ljudi sujetni ili ljudi ludi, ne možeš im ništa, ali ja mislim da ja sam za tebe i mene siguran, ne znam za druge, da mi kad nešto kritikujemo iz namere samo da sledeći put bude bolje, a ne sada mi nekog napljujemo ili nekog, to nije nam uopšte to cilj, nego ajde ljudi da ne ponavljamo te greške, ako se ovog puta ponovile te greške koje jesu, ajde to da ne bude ponovo sledeći put. Problem cele priče je najvažnije, znači dok mi pričamo sad ja i ti, u svim okolnim zemljama su američke trupe koje prave vežbu i dovlače svoje najveće naoružanje. A mi otprilike se pravimo kao da ništa se ne dešava i da to nije, da to nema veze s nama, a od nas je svi ti avioni okolo njih mogu koliko im treba, jedno 7 minuta da dođu do Beograda ili 5, ja ne znam koliko treba sa tih svih mesta, ne verujem da će da dođu, naravno to su vežbe, ali ipak da ponovim ono od početka, to si ti meni, moram da kažem, prvi rekao, ja to nisam ni znao i ostaje pitanje nad pitanjima, ali